Dugo godina ovdje na stadionu nogometnog kluba Jedinstvo, Reformans. Evo, momak, možemo slobodno poznije malo godina, on svake godine pripremi ovaj šablon i redovni je učesnik Marša Mira. Kako će li koće? Dobro. Znam da emocije rade, malo pre pričamo, momenat jedan, ali mislim da će doći vaka pa će nas biti malo više. Evo, žalostno je što nema ljudi. Biće ljudi, biće. Dobro je. Znam šta to znači nama svima. Mislim da će biti dovoljno, da možemo preferans napraviti onako kako treba. Više će ljudi biti u samom trgu i tako, evo. Neće da šeti do nas. Dobro, onaj ko dođe, nek mu se u Kabuli. Amin.